Deri se, probudit ćeš djecu. Jel, tebi su oni bitni, jel? Stalo te do njihovih osjećaja, otkad to? Ajde, molim te smiriti. Neću se smirit! Opet si bio s njom, priznaj. Nisam. Ne laži me, Damire, lažiš me već godinama, ne mogu živjeti tako. Obećao si. Zakleo si mi se da je gotovo. Marija, nisam bio u vili. Ma pusti me, ne diraj me tim rukama! Dobre, misliš šta hoćeš da se smiri? Ponašaš se nerazumno. Nerazumno? Čekaj, ja sam luda. Ja sam luda, ti se udaraš po njenom skupom parfemu. Ne diraj me! Znaš šta, možda i jesam luda. Ali nisam glupa. Kad je gospođa ostala... Košetra. Ne mogu to ni izgovoriti. Pao si na koljena, rekao si da su ti naša djeca važnija. Jesu. Da sam ti ja važnija. Jesi, ljubav, ja tebe nikad ne bi ostavila. Ne, pa ostavit ću ja tebe. Ostavit ću ja tebe, uzet ću ti djecu, nećeš ih više nikad ne doći. Što pričaš? Ne možeš to napraviti. Pa ti si to napravio, kurvaš se okolo godinama, a ja gutam vatra. Ti prestani, ti si trebao prestati prije 5 godina. Radi sad šta hoćeš, slobodan si, oženi Boga našu. Marija, stani! Marija! Marija! Stani, Marija, molim te. Ajde, stani. Možeš da govori, stani. Ajde, Marija, molim te, stani. Ajde, stani, molim. Prestani. Stani! Ne diraj me! Ajde, molim te, stani. Ako stane, hoćeš izaći. Padni! Marija, molim te, stani, ubit ćeš nas. Ti si mene već ubio i kad sam ja preklinjala nije bilo bitno. Ne laži me više, ne laži Damire, laži! Ne lažem! Ako si me ikada volio, reci mi istinu. Jesi opet bio s njom? Jesam. Ti je samo neka muzika. Ali da taj mama će se vratiti. Vratit će se oni.
Ajmo. Tomo, neću tamo. Hoću kući. Nažalost, ne možeš kući. Ovdje će se brinuti o tebi, dobro? Ajmo. Pustite. Sve će biti u redu, ja ću biti s tebe. I nikad te neću staviti, dobro? Dobro. Ajde, treći. Ranko? Šta radiš, Ranko? Ništa. Sigurno? Dobro. Tomo! Dođi! Tomo! Dođi. Tomo, ovo je Ranko. Bićete sada skupa u sobi, ok? Ja sada idem smjestiti tvoju sestru pa se vraćam. A vi se upoznajte. I Ranko, lijepo se igrajte. Sad je moj. Dečki? Šta se događa? Uzao mi je autić. Jedva sam dočekala da vas vidim, dječice. I da mi napokon daju da vas negdje odvedem. Recite mi, šta bi vi? Branka? Ništa. Ništa? Ništa. A Tomo, ti? Ja bi na autiće. Ti bi na autiće. Pa onda za mog Tomu autići, a za Branku puno ničega s puno kolača. Evo, dušo, izvoli ove za tebe. Uzmi. Tomo, i prije autića, autić. Ne sviđa ti se? Da, sviđa, samo ga čuvam. Samo vi recite Editi sve što želite, ja ću vam sve donijeti. Može? Može. Može. Ajde, idemo. Daj mi ručicu.